Gospodine Marinkoviću, ja ću malo da proširim ovu temu i da koristim ono vreme koje imam kao ovlašćeni predstavnik Srpske radikalne stranke. S obzirom da neko ko prati ovaj prenos možda dođe u zabludu da ne zna šta je na dnevnom redu, na dnevnom redu je zakon o medicinskim sredstvima. Znate, džabe lekaru visoko obrazovanje ukoliko nema instrumente sa kojima može da utvrdi dijagnozu i ukoliko ne može da leči. Po pravilu se leči lekovima, ali su vrlo važna i medicinska sredstva, jer neka su toliko spojena sa lekovima da gotovo da je nemoguće napraviti razliku, a ostala medicinska sredstva su neke robe i neki instrumenti koji pomažu kako lekaru, kako medicinskom osoblju, a sigurno pomažu i pacijentu, onome kome se pruža neka zaštita. I vremenom razvili su se standardi za medicinska sredstva, kao što su se razvili standardi i za lekove. Ko je radio na tim standardima? Pa radili su pre svega lekari i medicinsko osoblje, jer su mogli da utvrde prednosti i mane postojećih sredstava. Mane i prednosti u pogledu da li je to sterilno, da li je to dobro za lekara i medicinsko osoblje, kako to utiče na pacijenta, kako utiče na ceo proces dijagnoze i lečenja. Te standarde su razvili oni koji su počeli da proizvode ta medicinska sredstva, jer je njima stalo da njihovo sredstvo bude traženije na tržištu, da bude kvalitetnije, da bude bezbednije. I tako su se razvili standardi. Nažalost, kod nas se koriste dva termina potpuno pogrešno, navodno srpski standardi i ostali standardi. I ja mislim da mi moramo da imamo organ za standardizaciju kad se radi o medicinskim sredstvima, i tu ideju niko ne može da zaustavi, i ta naša standardizacija treba da bude poprilično kvalitetna i radi pacijenata i radi čitavog tog procesa lečenja i radi medicinskog osoblja koje pruža tu zaštitu. Ono treba da štiti i pacijenta, a treba da štiti i medicinsko osoblje. I to su ti standardi. I ja ne bih bio isključiv u pogledu kvaliteta tih standarda, samo bih skrenuo pažnju predlagaču zakona, a predlagač ovog zakona je Vlada Republike Srbije, da mi u proceduri pred ovom Narodnom skupštinom imamo nekoliko zakona gde smo suočeni sa standardima. Mi imamo zakon o izmenama i dopunama zakona o plovidbi na unutrašnjim vodama i lukama na unutrašnjim vodama, gde se takođe javljaju standardi za brodove, čamce, dizalice itd. itd. Imamo u proceduri i zakon o izmenama i dopunama zakona o bezbednosti saobraćaja na putevima, gde takođe se javljaju standardi i za bezbednost saobraćaja koje se tiču vozila, standardi koji se tiču vozača, standardi koji se tiču saobraćajnih znakova, standardi koji se tiču puta. Ja ne želim da reč standard poistovetim za sve ove oblasti. Ima tu i nekih specifičnosti i nekih razlika. Ali se prosto začudim kada se i standardizacija sklopi u ličnosti jednog čoveka. Ne jednog organa. Vidite, poslednjih 17 godina promijenjena je terminologija pisanja propisa. Nekada je bilo poslovi iz nadležnosti ministarstva za to i to. Danas je to sve svedeno na jedninu, ministar. Znate, formalno pravno ministar jeste politička ličnost. Slučaj je hteo da u Ministarstvu zdravlja uvek se vodilo računa da to budu ljudi iz medicinske struke sa visokim akademskim titulama, da imaju baš ono što se kaže i stručnu vezu sa resorom koji vode. Ali formalno pravno ne postoji nikakva smetnja da se za ministra zdravlja izabere čovek koji nema nekih profesionalnih dodirnih tačaka sa zdravljem. I sad ću da se vratim baš na ovo što se tiče ovog amandmana.
to je agencija. Ta agencija za lekove je nešto što ne odgovara bivšem zavodu. Mi smo imali zavod nekada kao upravnu organizaciju, a sad imamo agenciju koja je javna agencija u smislu nekih novih stavova, pa ona nije ni posebna organizacija, ona je pravno lice, ali pravno lice koje ima, vi ovde čak i koristite pogrešne termine, kaže agencija ima poslovni račun. Nema ona poslovni račun, ona ima račun u trezoru. Njen račun je u trezoru. On je trezorski, kao kod svih što direktnih, što indirektnih korisnika budžetskih sredstava. Vi ste pogrešili tamo i kod tarife. Tarifa nije javni prihod. Molim vas, javni prihod su carine, porezi, akcize, naknade, takse. A u tom prepisivanju kod vas je ostalo tarifa, koja ništa ne znači sa gledišta pravnog sistema. Apsolutno ništa ne znači. Ništa, potpuno. Ja samo želim da vam skrenem pažnju da nije dobro ako za sve što radi agencija kao samostalno pravno lice je potrebna saglasnost ministra zdravlja. Mislim da to je loše rešenje. Mi imamo nešto slično, recimo, i kod obrazovanja, koje je takođe jedan glomazan sistem, kao što je i zdravstvo glomazan sistem. Pa nije toliko saglasnost ministra uslov da se neko nađe na spisku lica koji su stručni, da mogu da procene da li nešto ispunjava standarde ili da procene šta bi trebalo da važi kao neki novi standard u Republici Srbiji kad je u pitanju zdravstva. I samo da vam skrenem pažnju na jedan detalj. Engleski jezik više nije službeni jezik Evropske unije, pošto Velika Britanija je u fazi brzog izlaska iz Evropske unije. Meni ne smeta to što vi koristite i te engleske izraze na pojedinim mestima u zakonu. Mislim da mnogo više treba da se koriste latinski izrazi, jer je to maternji jezik medicine i zdravlja. Ali dobro, to sada nije toliko bitno. I samo da vam skrenem pažnju, gospodine ministre, vanbolnički uslovi je termin koji postoji u nauci, u medicinskoj nauci. Vi to predajete studentima. Lečenje u bolničkim, lečenje u vanbolničkim uslovima. Evo sad, zbog ovog prevoda dobili smo ove kućne, pa verovatno neko će da brani ono uslove u krevetu, vezan za postelju ili koji nije u kući, koji nije u krevetu. Ja ne znam zašto istrajavate na nečemu što je u suprotnosti sa pravilima vaše struke. Mi ćemo još pričati o ovoj agenciji. Naravno, morate da imate u vidu da imamo institut za standardizaciju. Ovde se prepliče privreda sa zdravstvom, to moram da vam kažem. Vi u jednom delu prihvatate da se to prepliče kada je medicinsko sredstvo ili medicinski proizvod ili medicinska roba mora da se priključi na struju, pa su potrebni i drugi uslovi vezano za struju, pa ako se radi o sudovima pod pritiskom, opet su potrebni drugi standardi koje propisuje neko drugi, a ne ministar zdravlja. Mislim da niste našli dobru dimenziju, a imali ste jedinstvenu priliku, zapamtite, jedinstvenu priliku da kompletan sistem zdravstva i medicine uredite na jedan kvalitetan način i na zadovoljstvo svih.